Nadam se da će istražni organi konkretno u jednom selu, u jednom parku, to će istražni organi, ja se nadam, dovesti do kraja, u jednom selu, u jednom parku, ovde, kod nas u opštini Zrenjanin, delili su listiće za okružene, narod je glasao, vraća im one što uzme i dobijali su samo po 1000 dinara. Ali opet ponavljam, naš narod nije sklon prevarama, jer naš narod nije suštinski loš. Oni su ga naterali zbog bede i siromaštva. On se zaboravi, pobaci ovo. I zato imamo višak. Ali ste podneli krivičnu prijavu? Da li smo ovde u Zrenjaninu? Pokušavali smo 1000 puta da dođemo i uvek su nas odbijali. Uvek su nam vrata bila zatvorena.